da će u roku od 5 minuta posle ovog predavanja biti pitanja, komentara i ostalog. Bilo je dosta komentara ovako. Samo želim da se nadovežem za kraj, osim ako još neko nema neka pitanja. Komentar. Hvala Bogu. Ali pazi, ti celo veče zameraš ljudima što neće da se otvore i ne ulaze u diskusiju, a ne postavljaš pitanje. Prvo pitanje koje si postavilo je pitanje da li imate nešto da kažete pre par sekundi. Ok, polako. Čovek ima pravo na svoje mišljenje, a i da ga iskaže. Upravo smo zato tu. Ne znam kako si stekao svoj utisak. Nije bilo pitanja da razgovaraju, ali imate neka pitanja vezana uopšte za razgovore o seksu, za razgovore sa decom, za razgovore sa prijateljima, ali imate neke situacije koje biste podelili sa nama. Da li ima neko neka pitanja? Znači, u panelu sada imamo gospođicu doktora i gospodina psihologa, koji se, ja nadam, će i dalje učestvovati od sada i na Dare to Speak-u više, ali ponavljam, ja nisam stručno lice, to svi znamo, to je više puta ponavljeno na blogu za one koji su čitali. Dakle, vidim, sad ćemo. Samo morat ćete malo da priđete, pošto zbog live streama... O, nema, razbijanje straha. Izvolite. Ovo nije pitanje. Ovo je više konstatacija, ali je tema zanimljiva i... Dobro, možda je dobro da se okrenem. Ne može da se priča o društvenim komunikacijama, o internetu, a da se, jel tako, ne dodine direktno seks. A pošto je seks po meni bazična energija, mislim da je seks bazična energija, ona je naravno se širi, ona nije samo seks, nego erotika života. To je čak i estetika. Pa ako hoćete u krajnjem slučaju i poezija, što Vudu Popa jako dobro zna, pa onda i muzika. To ne može da se preskoči. U mom poslu, red je da kažem iz svog iskustva, apsolutno ništa ne vredi ako nema u sebi erotiku. Ako u sebi nema bazičnu energiju koja pokreće svaku vrstu kreacije, a kad ima kreacije, onda ima i pažnje. Onda ima i interesovanja, onda smo budni. Dakle, budnost nastaje i počiva na osnovu našeg učestvovanja u životu. A ono ne može da bude samo mentalno. Ono je pre svega bazično erotsko. I podcenjivanje erotike ili svrstavanje seksa u nešto što je pod velovima tajne, isključivo pod velovima tajne, stvara naše frustracije. I ceo život se bavim skeniranjem upravo tih frustracija kako u sebi, tako i oko sebe, kroz ono što radim, kroz svoju umetnost. I mogu vam reći da se dobar deo karaktera, a jedan od sjajnih pisaca, nažalost, rano umro, jeste Paul Weininger, koji je napisao Poli karakter, izuzetno kvalitetnu i tačnu studiju o našoj seksualnosti i erotičnosti, koji je, u krajnjem slučaju, da svedem stvar, podelio naš seksualni doživljaj i erotsko prisustvo u životu sa pozicije šta to znači seks kao stvaralački čin, znači čin koji kreativno stvara novo biće, da se tada materica ženska shvata kao baza, kao sef za ulaganje sperme, tačnije rečeno za ulaganje života. I da je odnos prema takvoj ženi ili takvom odnosu muškarca i žene, takvom seksu, sasvim drugčiji od bazične postavke koja u sebi ima nešto destruktivno, a to je da se dvoje vole upravo tako snažno i upravo tako bezobrazno da jedno drugo žele da unište. Znači, da postoji u isto vreme konstrukcija i destrukcija kad je to seks konkretno u pitanju. Često nas destrukcija privlači da se desi konstrukcija. Tačnije rečeno, u prirodi je Bog namestio tako očigledno da i silovanje može da bude stvaralački čin. Jer možda se ne bi ni desilo nastavak ljudske vrste u nekim zajednicama kada izumre potreba jedno za drugim ili jednostavno ratovi unište muškarce, pa dođu neki drugi i oplode žene. Hoću da kažem, nije jednostavna tema. Tema je složena, a društvene mreže pomažu, pre svega kao što reče
Popa je da se upoznamo. Ko ne može drugčije. Ja nikoga živog nisam upoznao preko interneta, što ne znači da je to drugima onemogućeno. Zato što ja imam tu privilegiju da se krećem, imam kontakt, imam interesovanje i naravno imam mogućnost da uživo upoznajem, prepoznajem i biram svoje partnere kao i oni mene. Ali zamislite količinu sveta koji zaista nema mogućnosti da tako intenzivno komunicira, šta njima znači internet i na koji način mogu da pre svega otkriju to dvojstvo u sebi. Jer naš orgazam nije spolja, on je u glavi. Nikakav organ ne može pomoći orgazmu. Vrhunskoj radosti koju seks pruža, to znači kosmičkom ostvarenju. Zar ima išta lepše i zar ima bolje stvari u životu nego kad ste u stanju da se samo zaboravite? Da zaustavite vreme? E to je ono što treba da čuva i internet, i znanje, i vaspitanje, i edukacija, da obezbedimo sebi mogućnost da ne zaboravimo radost koju seks pruža, kontakt uopšte između ljudi, u tom suštinskom i fizičkom i psihičkom smislu, a orgazam nastaje kada se svi delovi našeg bića sretnu. I fizičko, i emotivno, i duhovno. Ako se desi i to duhovno, onda imamo zaista pravi kontakt u kome ništa nije stid, ništa nije sramota i gde se jednostavno ostvaruje razlog zašto u stvari i imamo u sebi tu energiju. Ja sam želeo ovo da vam kažem zbog toga što toliko je važna i duboka tema i toliko određuje naš karakter i naše ponašanje, da ja mogu samo našem srpskom društvu da preporučim nekoliko stvari. Crkva mora da primi erotičnost Hrista da bi mogla da prepozna šta danas čoveku treba da pošalje kao poruku. Ne može se živeti u kanonima i ne može se mentalno saopštavati stvar ukoliko se ona ne prožme kao što je to uradio Hrist svojom žrtvom, prepoznavanjem, da bi u stvari rodio novo čulo. Novo čulo koje prašta, koje je u stanju da osvoji kosmički deo nas, to znači da ne nastavimo starozavetnu priču oko za oko, zub za zub, jer bi inače nestali. Tako i sa svim drugim institucijama u društvu. Znači, ovo društvo čezne za seksualnim oslobađanjem, ne tipa 68. da je svako sa svakim i da je to vrsta slobode, nego naprotiv sloboda koja ima svoje granice. A ona pre svega danas ima iz obaveze prema zdravlju, prema mladosti koja, ako ne upozna opasnost seksualnih kontakta, koje nisu kontrolisane, može da dovede do smrtnog slučaja. Ne samo vašeg deteta, nego i nekog drugog, pored vas. Znači, neophodnost tog oslobađanja i edukacije, suštinski problem ovog društva, ja mislim, bazičan. Samo što i niko se ne usuđuje da se sa ogromnim fokusom baš na to baci. Jer mi bismo bili mnogo slobodnija, mnogo bolja, mnogo erotičnija, mnogo duhovnija zemlja kada bismo se oslobodili gomile predrasuda, prepreka koje su nas zarobile da osjećamo život, a onda znači i seks kao radost. Hvala, Leko.